ja dobro znam da nikad više neću. Emotivni partneri Marica Đukić i Predrag Kostić zajedno se takmiče u 12. sezoni Zvezda Granda. Mi smo 5 godina zajedno, imamo dete od 14 meseci, ali nismo se zvanično venčali, ali živimo zajedno toliko. Pitali smo Maricu i da li će nakon svadbe uzeti prezime svog partnera. Zadržat ću svoj i dodat ću njegov, iskreno. Molim? Ne, nismo stavili. Na ideju da se prijave za najpopularniji šov došli su na jednom zajedničkom nastupu. Svi smo nas pitali zašto ne prijavite, možda bi bili interesanti kao par. Ja rekao šta ja znam, ajde probat ćemo i eto, tako smo bi došli. Verovala sam ti sve što si obećao. Oboje su prošli u drugi krug, a priznaju da nije bilo nimalo lako. Ja sam se kretala, scenila sam se tresla, sad sam bila mokra. Ja sam zadovoljna, ali nisam prezadovoljna. Nisam ni ja zadovoljna skroz. S obzirom da je publika ove sezone upoznala još jedan bračni par, Darka i Anu Vlajić, Predrag je došao na interesantnu ideju. Ali morate novi show da napravite, tipak, za, ono, za parove. Bilo bi interesantno. Eto, jedan predlog za Sašu Popovića.